Došli na epizodu na kanalu Tamara Love Games i imamo jednog gosta, to je Tomislav Tišljar 5. Vidite njegov skin, on će isto danas snimat ko i ja, pa se nemojte u nekim riječima buniti. I to bi bila prva epizoda Minecraft preživljavanja i kupimo drvet. Ljudi, ja sam Tomislav iz kanala Tomislav Pro i moj gameplay možete vidjeti na kanalu Tomislav Pro. A za sada idemo kupiti drva. Malo ćemo pojaviti. Ja ću napraviti crafting table. Dobro. Ajde. Ajde, skopaj drvo. Ja sam ga napravila. Ok. Treba mi kramp i mač. Da, ja ću počet kopat kuću. Ja sam započeo. Ne kopat, nek ću Ja sam malo započeo. ali ja ću rudnik radit. Eto, započeo. Ljudi, posjetite kanal Mate Pro Games. Dobar je kanal. Platite se ako želite. Pretplatite se i na Tamarin i na moj, ako vam se svidi. Možda ja neću sad baš govorit jer kad igram igre baš ja ne govorim. A ponekad nije, ali dok snimam video onda govorim. Pa pišite u komentare. Eto. Malo više kamena od 14. Barem Koliko imaš? 64 da nakupim. A nemoj, dosta nam je samo 8 za pečnicu. Toliko nam barem treba. A za kamene stvari to? Pa mač je 2, kramp je 3, sjekira 3, to je... To je... 9, ne 8. Eto. Kakva ti je to kuća? Kakvi su to rubovi? Takve kuće inače radio ove gdje započinju tek. Minecraft preživljavanje odlučio sam ja. Gdje je crafting table? Ovamo bi si ga stavila. Ja ću napraviti jednu peć. Dobro, stavi to u kuću. Budemo na kat napravili. U sljedećoj epizodi budemo radili na kat možda. Da ne čuvamo previše na jednu epizodu. Zato možda imamo 15 minuta snimati tako nešto. Tako da moramo paziti na vrijeme. Idem ja još. Čekaj, idem si prvo napraviti. Ne u peć, gdje je crafting table, ako imam je opet. Idem si napravit štapiće i napravit ću sjekiru. Dobro. Idem kopat drvo. Ja ću završiti ovu kuću našu. Eto ljudi, skoro sam završiti kuću. Jer sada možete vidjeti njezin gameplay, pa moj gameplay. Tako da vidite, a ne da jednostavno snimam da vidite njegov. Od ovog drugog ne. Glupo lišće. Evo, ajde! Eto. Sada ćemo da nakupimo drveta. Nije baš ovo izraslo, pa je malo. Ovo je veliko baš. Eto ljudi, napravio sam vrata. U sljedećoj epizodi ćemo raditi rudnik i ići ćemo u špilje. Može.
Gdje si ti? Evo radim rubove po kući pošto. Ima malo da. nešto drva. Ja idem još sjepat drva. Dobro. Ovdje tamo nam je odmah savana, vidiš? Tamo je savana, onda možemo tamo naći selo, tako ne tako sad. Konje. Da. A nema u ovoj vezi još konja. Da će biti u 15 sekunda. Koliko se osjećam. Ajde. Evo snimamo uskoro 6 minuta. Ajde. Da. Možemo još maksimalno 9, tako negdje. Da, 9 minuta još. Gle, jabuka je pala s drveta. Dobro. Možda u nekim videima moj prijatelj Tomislav Tišljar 5 neće biti na nekim epizodima, neće moći snimati, pa će u nekim drugima. U ovoj možemo, ali u nekim ne. Da, to si dobro rekao, dobro. Jabuku, ja ću uzeti jabuku, tu ću staviti kamen, to sve. Ljudi, ja idem nakopat pijeska. Ti si već počela kopat. Ovdje tu. To je bio rudnik. Dobro. Nemoj to zakrpat. Idem ja po pijesak. Ja ću kopat drvo. Dobro. Ja sam mislila da to pala jabuka iz drva, a to je cvijet. Ok. Evo meni treba 12 pijeska. Imamo točno 12. Tu je jedan Ja kopam drvo. Dobro. Evo ja se vraćam sa pijeskom pa ću ga staviti peć. Možda nađem koju ovcu. Pada mrak. Eto ljudi. Nema uopće ovca. Ja mislim da smo mi na jednom otoku. Da, jesmo. Na otoku smo. Da, malom. Dosta je velik. To je dobro. Ne znam, nismo na otoku. Ako ništa, barem imamo tamo pustinju. Da, možemo naći piramidu. I pustinska sela, svašta možemo naći. Da. Evo ljudi, na početak nam ide dobro. Di su ove dorete? Da. To. Uzet ću si mač i jabuku. Ok. Imamo uključene ili isključene zombije? Ne znam. Da provjerimo. Ako ne, onda ih uključim. Jer preživljavanje je bit ovako da se u zombijima igra. Ne znam. Nemamo ovo sustavu. Evo sad imamo. Vidi da se tamo pauk stvorio. Da, moći će nam kroz prozor doći. Ne brini, imam ja dovoljno. Eto. Lijepa je ova kuća za početak. Da, to je dobro. Dosta solidno. Napravi si mač. Hoću, onda se vam borit. Napravit ću s kameni. Hoću i ja nisam oprosti. Mislim nisam uzela skoro. Ima li hrane možda? Nema. Ja sam uzela jednu jabuku samo. Samo si otišao bez mene. Van. Idem, pauk je sam. Dva su pauka. Gore je jedan pauk. Evo ljudi, ubila sam jednog pauka. Ne, to su jabuke. Mali zombi, mini zombi. On je dosta jak. Imam 3 jabuke. Eto. Evo zombi tamo. To ću ja streliti.
Dobro. Tamo je creeper. Di, ne smije nam eksplodirati blizu kuća. Ubila sam koliko. Sada nam je hrana bitna. Pauk. Opala sam u rupu. Vidim pauka, ne brini moje. Da idemo u kuću da mi daš malo hrane. Imam 3 jabuke. Ops, prosti. Pazi. Imam 2 ova, tu ću ti staviti. Evo ti jednu jabuku i jednu ovu. Jabuka. Nutra ti je pile. Dobro, stavit ću ga peć, onda će mi dati više. Ja isto. Imamo 2 pečnice, tako da, to je dobro. Ja ću staviti u drugu. Moja pila je gotova. Moje pile je još. Imaš li možda još hrane? Pošto. Evo. Stavila sam ti jabuku unutra. Dobro. Počekat ću da mi prođe ovaj efekt gladi, tako da onda ću se najedem. A zato ti idem malo van. Evo creeper. Baš nije pametan. Poviruje, ali nije. Evo još jedan creeper. Evo i ovca. Bilo bi nam dobra ovca za... Isplodirat će. Evo nije mi ništa oduzeo. 3 skeletona, 1 pauk. Ne idem ja po ovcu, radije ću otići. Ja idem. Ok, ako ideš ti, idem ja. Idemo onda na skeletone ili ne? Ubila sam ovcu. Idemo na skeletone. 3 su, tako da trebamo paziti. Evo snimamo već 12 minuta. Polako ćemo... Ja bježim. I zombi iza tebe. Evo ovdje ćemo završiti epizodu. Jer snimamo već 12 minuta. I to bi bilo za ovu epizodu. I hvala što ste gledali i čao.